Ništa, će vidimo ovo za bodnih stejka koje pa se čujemo i ti. Thank you.
Ovo vam bio.
Lita mi nije zavljena. Nešto mogu se Eto mi se. Žena bre tamo. Jeste, čisto opsi. Ali bio li? Ovaj devetka nova i ovaj se biće. Jer je ovaj naša Zdravka sina ovoga Šijanta. Thank you.
Abi, hadi.
Evo. Bravo,
Malo da je. Pa nije malo.
u takvoj situaciji to neće u dobre kreće. A ovaj je jedan i drugi član su sutra. Prebacim tamo preko ogradu. Ti si čutiš, ti ću. Ne, ti ću čutiš, ja ću gledati, ću nabiti.
Ajmo, na centar. Thank you.
Ajde, izađite bre malo, bre. Izađite od ozgo. Krivo! Daj lopu bre! Brže bre! Aj centar šut. Ajde! Nakara! Druga, vajci druga! Bravo, Vlado! Bavimo se više na stranu, ne sviraju ništa i ovdje nije bavo i ovo jedan. Ovo je najkoliko. Svi se svi ovdje je ne mogu da prođem, ali tu treba prođeti, ne mogu da prođeti. Znači pušti lop. Znate, što pustiš loptu, bre? Jebote, bote.
biti u zajebanu. Šta bi se slova nudar za mi čovjek, koji su ti radili? Da nije od koju vre lopte koje će ti radili. Не так сильно.
Rekako je da sad on gde stao, što je to? Zadnji se pravi, to je zadnji kada. Daleko pa što je lopu. Evo. Sa mnogo je. Mnogo. Šta je na lopu? Pajo bre, brzo to! Brzo Pajo! Brzo! Ovi će krenu da se valje u ostavu. Ja sam tu. Znamo te posmatra. Nedelju, dve, tri, dve, tri. Ko sam ja? Isti je broj telefona. Thank you.
kad se svira. Na go. Ide Bruno Son. Ja. Pa, bre, treniraš bre golman Milo. Da, Bravo! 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 Opet! Vidi! Thank you.
Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo! Granat! Назад! Zašto nudiš to dete?
Pa kad si došao, bre, koliko se utekli cigra? Dečko, ono, neki mora i penziju da vam zadadi. Uzdi lome, malo se živio. Vi ste Skaradeli, vi ste prebali, a penziju neki mora da zadadi. Thank you.
Dali gol auto. Oh, yeah, my name is Henry.
Ale nešto ruka ti bre ustanu ti danje. Zajebi ga mi. Hajde buja! Ovo, ovo, ovo. Ne valja, ne valja. Ovo što ga nije valja. Ne, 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 ne. Povreda. Udarimo peste, sidre. Vidilo se. Čuli smo batoše jajce, ne? Baci Simo loptu u teren. Stavi je pod mišku i kad vidiš da je kontra napred. Thank you.
Pa možda bili ga se... Sale! Come? Non è niente.
Andrej, gledaš majke, nemoj samo nositi svoj zvuk na časnog mogu. Hajde,
Sudija kraje, treba putujete, mrak će vas uvati. Idi, idi ma to! Idi, idi! Dobro, bravo! Raj sudija kraje! Raj sudija kraje! Krenite se! Hvala bre kraje bre čoveče! Normalno! Samo jedan iskopadite! Pokažimo autoritet da je vreme. Kako ima, budi pošten. Brade, dobro. Ajde, s tobom kažem. Produžetak. Podigni i umri na porod. Znaš da dižeš. Ajde, šta si kako? Sad još dva. Ovo je živio. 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 Vidi vas! Odlično! A sve ovdje je dobro! Opali mali, opali! Bravo! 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 Ajmo sudija, sudija, vreme, sudija! Ajde, sudija, vreme! Sada mi se prošlo, ajde! On čuje. Sudija, kraj! Kraj, sudija! Sudija, ne, lopta! Sudija! Sudija! Hej! Čutite, evo! Ide ko treba da se svije. Skok, idi. Aj, treći. To, polako!
Ovako, vreme! Ono, ne drži pre 5 minuta. Sve istine ne vidim. Loptom u mreznom dena, gdje su naš ti. Pojmo, da je ti bio bolj. Aj, aj, aj! Nema, nema! Hej! Evi! Mamu ti jebe! Nazad, nazad! Okreni se, Mari! Okreni se! Sada možete, sedi ako hoće. Mislim da je u propastio si da se. Bravo, bravo, bravo! Dovedo je! Dovedo! Tako je, bravo, bravo! Vreme! Ajde, Čulja! Nije novo Čulja! Vrli, Jan! Polo osam. Autrekter, kaže vome da istekne vreme! Ajde, kraj sad! Neću! Idi, Mari, to! Vele, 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 vele. Uzmi je, uzmi je, ej! Stani ga, stani ga! Tako je! Lako, bravo, dečko! Bravo! Lako, lako! Dođi na kornu dole, na kornu! Lucije, bravo! Bravo! Idi bre. Bravo, bravo. To, evo to. Ajde. Pa vidi bre, jebe. Vrati se. Vrati se bre. Opsa, gaj. Pusti neki zadnji gole. Sudija, vreme, sudija. Bravo, ajde, ajde, gledaj u pitku. Kim bi brez zastavicu, on moj izgubio, šta mu sad? Graj šunija, bre, ajde! Vreme! Vreme! Hvala! Hvala!